pravda je? Nedostižna. Uh-huh. Nedostižna. Istinit znači biti? Naivan. Sujeta je? Sujeta je bolest. Kao rak, kao droga. Oprostiti... I velika cena. Plaća se skupo. Oprostiti znači? Znači biti hrišćan. Oprostiti treba uvek. Sebi zameram šta? Jer imate vremena 2-3 sata. Pa zameram mnogo. Kad god sam nekoga... Najviše mi je krivo bilo ako sam povredio nekoga. Uh-huh. Znate, mislim... To je došlo kod mene do jedne faze, možda i nenormalnosti. Strašno sam pazio da i na suđenjima ne povredim ljudi. Da je izjavim i saučešće. Najlozio sam na ljude koji to nikad nisu razumeli. Razumeti znači? Pa opet biti hrišćanin. To je razumeti. Najvažnija stvar koju me majka naučila? Poštenje. Da ne lažem. Kod njoj se mogu da ispričaš šta hoćeš, ali laž nije trpa. Vola što se bavite advokaturom? Mislim da nije. Moja životna misija je? Pravda, znate. Da, pravda u smislu da ne da se zadovolji pravda, nego da se pravda primeti i na optuženog.